Ako pogledam tvoj LinkedIn, radiš na dosta odgovornim pozicijama za klijente koji deluju onako da su tačno na ivici ono prestižnih korporacija i startupa koji su na ivici inovacija, ajde tako da kažem. Tako da nema ono big teka, ali nema ni ono baš ekipa koja su se juče ispilile iz nekog akceleratora. I da sve to radiš ono iz Beograda za ono implicirano ono evropske ili američke uslove. I sada to onako na papiru barem je dosta zgodan setup za kvalitet života. Šta tebe okida u takvom setupu za slučaj da sam dobro procenio da je takav, da hoćeš nešto drugačije i konkretno da hoćeš na svoju priču? Interesantno pitanje. Pa generalno mislim hoće možda zvuči malo pretenciozno, ali kao kada novac staviš po strani, kada on više nije nikakav problem ili uslov ili nešto čega zavisiš, onda hoćeš da se vratiš na neki kor onoga što najviše voliš. Mm-hmm. I sad koliko god da sam ja bio na tim interesantnim kompanijama i startupima i kao jesu, najviše užitka i kao najinteresantniji je taj neki ono početak prvih godinu dana. Mm-hmm. Posle kada ti, pričam ono direktno iz ugla dizajnera, mm-hmm. kada ti već postaviš neki dizajn sistem, neku strukturu i sve, onda više nema toliko inovacije koliko je ono inkrementalno malo po malo se nešto napređuje, neki feature se promeni, što kao da pravi promenu, pravi value toj kompaniji, gura tu kompaniju napred, ali prestaješ da imaš kao malo tog nekog adrenalina ili dopamina koji kada ono kao ne postoji ništa, ali kao postoji nešto i sad ti to digneš na skroz drugi level, tu krenu odmah kao neki rezultati da se vide i to je kao najjači moment. I onda posle je tu samo skejlovanje koje je onako mm-hmm. manje stepenici. A ovde kao mislim ili želim da verujem da kroz agenciju gde ja kao u neku ruku jesam preduzetnik i moramo mnogo drugih stvari da brinem, ja i dalje se trudim da sam kao ja i dalje dizajner na tim projektima. Mm-hmm. I to mi je sad, kao možda malo idem sad na drugu temu, ali kao, ja bih najviše želeo kada bih mogao da dovedem agenciju na moment da neko nju vodi, organizuje sve i da sam ja dizajner, kao samo dizajner, da mene kaže, ovo ti je projekat, na ovome radiš. I dobro, pošto sam kao snivač, možda imam tu opciju da kao, kada me smori projekat, pređem na drugi. Ali kao, u tome samo to suština, kao, praviš nešto novo, nešto interesantno, nešto što relativno brzo, kažem između ono 6 meseci, godinu dana, vidiš neke rezultate i vidiš da to neko koristi. I onda dobiješ neki feedback. I meni je to uvek kao najinteresantnija stvar. Ti praviš neko što neko to koristi i nekome to služi, donosi bilo kakvu vrednost u tom momentu. I mislim da je kao u toj rečenici cijela suština zašto kao ja volim da dizajniram. I ne kažem da kad prođeš ti godinu dana i dalje ti radiš to, samo je to već nekako postavljeno na noge i ne praviš više kao toliko velike promene. Ne znam tebi je stvari trebao varijetet. Između ostalo. Tebi trebalo stvari konstantan priliv nečega što se pravi od nule. Tako neko, da.